i pored dvonedeljnih tropskih temperatura sa žarkim suncem, snabdevenost zelenih pijaca sezonskim voćem i povrćem je izuzetno dobra. Na tezgama je izloženo obilje povrća i voća po niskim cenama, a prodavci su spremni da još obore cenu. Pa, cene su male, ali kupaca malo i kupci, mi smo nezadovoljni zato što se slabo prodaje. Vjerojatno zbog ovih vrućina, pa ljudi manje i dolaze, oni pravi kupci su izostali. Evo, tome se radi. Ne. I pošto su breskve, za koliko ste ih i svo ovaj voće, za koliko ste snizili? Pa, snizila se cena u odnosu na juče za 20%, a svaki dan pada. Puno rodile, slabe cene i šta je sve u pitanju, ne znam, nije. Jel ove vrućine? Možda su i vrućine deluju. Prošle godine je bila puno bolje, a ova je godina katastrofa. Kažete, breskva dobro rodila? Dobro je rodila. Uh-huh. Gde ćete sa njom, gde ćete je uskladištiti? Pa mi imamo kod kuće svoju hladnjaču, a ovi drugi uskladjavaju u ovoj ulo hladnjač u Slankamenu, koji nemaju svoje. Ona mora da se proda ili da se vrati u hladnjač. Ili ne može ni u hladnjaču dugo, jedno vreme i gotovo. Kako ide prodaja? Pa ja sam gledala danas 180 gajbi, ako mi nešto ostane. Jako je vrućina i roba propada. I to je jedan od razloga što dajete jeftinije. Tako je, tako je. Šećerac je 7 komada 100 dinara, znači 15 dinara komad. I to je buc pošto? Pa, jeftino, da. Naša je roba. Pala je cena, bilo je prošle pijace 25 dinara i 20, sad je 15. Da kuvanje 30 dinara, 40 na kilo. A zašto je tako jeftin? E, zato što su uvezli one i otrovane, što su vratili Rusi, pa ima puno na kvantu. Kupaca je malo i oni gledaju pre svega kvalitet. Kod nje malo je skuplji od ostalih, ali je kvalitet. Gledam kvalitet, kvalitet mi je najvažniji. Proizvođači nisu izjavili pred kamerom, ali su savjetovali domaćicama da jeftino voće i povrće stavljaju za zimnicu ili u zamrzivače, jer se ne zna da li će ga zbog sušnog leta kasnije biti. Inače, dok traju vrućine, promet namirnica životinskog porekla je ograničen do 10 sati.